Dobro večer. Pitao sam Zorana, a pitat ću i vas. U prvom poluvremenu ste dali 27 i videlo se da, ne samo da nije telo, da ste bili u kontraritmu potpuno, Pirot je dao mnogo više. Vi ste faktički, ako znam dobro matematiku, skoro dobili ili dobili drugo poluvreme. A šta je to bilo? Pa, jesmo ušli u utakmicu jako loše. Imali smo kadrovskih problema, izuzetno tanak roster. Mi na ovoj utakmici nismo mogli da računamo još na dva igrača iz petorke, što nas je potpuno poremetilo. Prilike smo znali šta nas očekuje ovde i u kakvoj je formi ekipa Pirota. Otvorene šuteve nismo pogodili, to neki naši najbolji šuteri i to je evidentno sa toliko malih broja poena u prvom poluvremenu. A u drugom je? U drugom je, da, bilo da. To potpuno drugačije. Pogodili smo šut s polja i onda je to izgledalo potpuno, da kažem, utakmica je rešena u prvom poluvremenu, naravno, ali nismo se baš obrukali i da smo nastavili u takvom ritmu, bilo bi mnogo drugačije. Mi trebamo da šansu našu tražimo na nekim drugim terenima i da se grčevito borimo za opstanak ove sezone. Ja sam rekao Zoranu da je ovu utakmicu što se Pirota tiče obeležilo njegovu upornost iz nedelje u nedelju da pusta ovu decu, što je jako bitno za pirotsku košarku, da nam decu počnu da ulaze, da igraju, da treniraju. Videli ste koliko je dece bilo u publici. To je bitno, naravno, evidentno da je i srpska košarka u velikom problemu sa velikim brojem dovođenja stranaca i postoje neki podaci, samo treba se proveriti da vidite koliko je manje registrovano igrača ove godine srpske nacionalnosti, tako da igrača je jako teško. Imate tu informaciju? Naravno, da. I to je frapantan podatak, da. I onda i ja sam bio u sličnom problemu i naravno, kao što sam rekao, dva igrača mi nisu bila tu. Ja sam počeo utakmicu sa juniorom koji do sad nikad nije igrao uopšte, to igraš sa brojem 10. Tako da i mi moramo da se okrenemo isto takvim stvarima, jer bez dece i bez stvaranja mladih igrača bit će teško, jer skup je rang takmičenja i tako da sve je otišlo u neku drugu stranu, tako da moramo se okrenuti našu deci. Hvala vam lepo, sve najbolje vam želim. Hvala i puno sreće vam u nastavku sezone i neka vam se otvori pa da se vrati u KLS gde vam je mesto. Daj Bož. Prijatno, sve najbolje.